A da, ovdje očekuje nas utakmica protiv Dinamika. Kažem, možda je najbitnija utakmica u sadašnjem delu sezone za nas. Smo tu u nekom prelomnom mestu da prelomimo da li ćemo se boriti za gore ili za donji deo tabele. Ono što mi je pomenuo da smo dobro trenirali ove nedelje, da smo se spremali dosta dobro i očekujem neizvesnu utakmicu, ali mislim da je vreme pokažemo karakter, da igramo sve četiri četvrtine i da nam to zabeležimo pobedu. Očekuje se utakmica protiv jedne mlade, izuzetno talentovane i kvalitetne ekipe Dinamika. Mislim da da moramo da zaustavimo njihovo trčanje, njihovu dobru igru u tranziciji. Generalno jedna izuzetno ozbiljna ekipa sa malo lošim startom u ovoj sezoni. Kao što smo i loše startovali, ali jednostavno očekujemo dobru kvalitetnu utakmicu, borbenu od prvog do poslednjeg minuta. Mislim da će to biti odlična utakmica.